Pa dama, pored mene, dolazi nam iz Čačke i zove se Milica Đorđević. Ti si u stvari food blogerka, ali tako? Da, da. Ali imaš malo zdravije namirnice, zdraviju hranu praviš. Da, da, da. Kako se zove blog? One Life Shot. One Life Shot. Milica ima 26 godina. Da. I baš je ovako lepa i zgodna, tako da rado ćemo sada čuti neke tvoje savete, u stvari šta to ti praviš i šta nam danas praviš. Evo, ako ovo je jedna verzija kolačića koji nemaju šećer, nemaju brašno, što je jako bitno veoma mnogima, pretpostavljam. Jako su jednostavne sastojci, jako povoljna varijanta i generalno svi ti neki recepti na mom blogu su upravo jeftine varijante koje se brzo pravi, koje može svako da napravi. I onako gledam da svaki recept bude detaljno opisan, da bukvalno neko ko prvi put uđe u kuhinju može da se onako snađe. Dobro, šta je to što sada pravimo? Evo, ako ovo su kolačići, zovu se Coco Loco. Coco Loco? Da, to sam ja smislila naziv, da, Coco Loco. I to je neka kombinacija banane i kokosa i kakao koja je meni ono fenomenalna. I čokolade. Da, i crna čokolada. Crna čokolada sa 70% kakao, to je ovo da naglasimo. Ali je čokolada, molim lepo. Da, da, da. Morala sam zbog tebe nekako izabran tako nešto. E sad, ovako, najprije ćemo dva jaja razbiti. E sad, mnogo je bitno da odvojite žumance od belanceta. Prosto tu neki detalji koje ja obraćam pažnju, jako su bitni. I od toga vam zavisi da li će vam recept uspjeti dobro ili ne. Pošto dosta ljudi meni kaže, ja pravim sve kao ti, ali tebi ispadne bolje. Nešto si uradila, nešto si stavila i meni nekako nije kao tvoje. A nisi htjela da otkriješ? Da, da. Onda ispada ja nešto, ono, kao neću da otkrijem neke tajne, nikakvu tajnu, samo prosto se ima svoju neku proceduru. Čak i neki oko najjednostavniji recept, ono, ima neke svoje cake i ovaj. Bitno da se poštuje do kraja. Da, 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 da. Evo ga. Ćemo to da odvojimo. Ćemo da uključimo. Evo. Dobro. E sada, uzimamo bananu. Poželjno da bude zrelija banana. Gdje si našla toliku bananu? To je stvarno ogromno. Baš sam naglasila u samom recu da je bitno da bude velika banana. Eventualno, ako ne možete naći veliku bananu, onda neke dve manje, na primjer. Aha, dobro. Jer tako nekako pravila sam dosta puta i to je neka mera koja sam onako baš primetila da je taman se uklapa. Taman, dobro. Taman se uklapa. I poželjno bude baš zrela. Znači, to naglasim uvek u svim receptima koje pravim. Zato što je dosta više slatka, lepša tekstura bude, vidjet ćete sami. Mislim, probajte sa... Mekša, sve. Da, da, da. Ima lepšu aromu, stvarno. Jest, slažem se. A ovo je stvarno sam idealno našla, kao da bukvalno čekala samo mene. Samo čekala mene u marketu. I sad sve umutiš zajedno s tim. Samo polako da to ne iskoči, pošto meni često iskoči ovaj to, tako sve zajedno napravim kaos. I sad to se sjedini baš, baš dobro. Dobro. Da nema tih grumunica, sitnih, ništa, ništa. Ja često dok ovo pravim jedem malo ove pene, jer je super. I ko trenira, jako je zdravo, ima dosta proteina i slatko je. Sve polako dodamo ova dva žumanceta. A rekla si da ovo tu jedeš čak i samo tako? Da, pošto uglavnom dobijem jaja, meni baba i deda šalju jaja često, ta domaća, onda sam sigurno znam da su dobra. I da, i onda jedem to, izbjegavam kada kupujem ovako u nekim marketima, onda izbjegavam. Naravno. Naravno, ali kada znam da su mi proverena, prosto onda uvek uzem kašiku i tako malo jedem sa strane. To bi bilo to. Samo da stavimo ovdje. Evo ovako. I sad dodajemo polako ove sastojke. Evo ovako. Ovdje imamo mleveni lan. 4 kašike mlevenog lana. Generalno, ceo moj blog je, svi recepti su na kašike. Pošto ja prva nemam vagu uopšte u stanu. I onda sve merim na kašike, mnogo je jednostavnije. Ili na čaše. Da, i ako nešto veća menja kašika nije bitno, jer to u suštini neće mnogo da utiče na sam recept. Znači, te 4 kašike lagano stavimo. Lan ti je ovdje kao u stvari zamjena za brašno. Da, zamjena za brašno, da, da, da. Uglavnom kupujem lan, kupujem u semenkama i onda ja to meljem. Neposredno pre. Da, da, da. Da, da, da. Kažu da je tako zdravije. Da, i ako ne stignem da ga potrošim odmah, ja ga stavim u staklenu, neku staklenu teglicu i u frižider obavezno. Frižider, bravo. Ovdje imamo 2 kašike kokosa.
Znači, najobičniji kokos možete da kupite. Kašika jedna, ovo je kakao. Ko voli rogač, može da kombinuje kašičicu rogača, kašičicu kakaa, na primjer. Isto je jako lepa kombinacija. I ovdje imamo pola praška za pecivo. Pola? Da, pola kesice praška za pecivo. E sad, ovdje imamo čokoladu koju ćemo iseckati. Ako imaš neku možda dasku da iseckamo sitno... Ovo ti se jedna velika daska, slobodno seckaj. A mogu ovdje? Da, slobodno. Tako i pravljeno da bude, da nema potrebe za posebnom. Znači mi pomogu. Hoću. Kad je čokolada u pitanju. Da, da, da. Uvek. Stavila sam malo više čokolade tu ako hoćeš da slobodno... Gricnem. Da, da, da. Uvek mislim na to. Uzmete, znači, neka dva ona rebra čokolade crne ili ako volite, naravno, stavite više. To je sve već stvar ukusa. Ja opet ne preterujem. Jedem je, ali ne preterujem. Evo ga. Super. E sada, ako im spatulica je neka najbolja, ona silikonska. Ja nju baš praktikujem dosta, zato što mi je ovaj... Super, nikad mi ništa ne ostane... E, hvala. Tačno. Nikad mi ništa ne ostane sa strane na posud i mnogo lakše pripremi se. Ovo je poželjno da lagano onako mešate, da taj volumen ne izgubi. Znači, da su svi sastojci ne sjedine. Na koliko si zagrijala rerno? Evo, ako rerno uključite, to možete čak i čim krenete da pravite kolač, pošto se brzo ovo napravi, znači na 180 stepeni nekih 10 minuta do 12. A ne više? Da, znači samo je potrebno da se praktično isuši ovo, isuši kor. Naravno, svi moji recepti su neka baza. Vi možete dodati koje hoćete, na primjer, i suvo voće, neke druge seminke, orašaste plodove, sve zavisi kako ko šta voli, ali ovo je neka osnova prosto koja, ono, eto, ovaj... Ide, pa onda se nadogradi prosto. Dobro. Jedan veći pleh je poželjan, ovako. Dobro. I samo uzimamo kašiku i ređamo. To ćemo se malo istegnuti umeđu vremenu zbog lana, koji onako malo pokupi svo ovo jaje i sve to. I samo ovako pravite neke ovaj... Oni su, da. Okrugle. Da, oni su ludi kolačići, tako da treba da bude tako neki oblik skroz nedefinisan onako. Ušto lepo miriše na bananu ovo. Da, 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 da. Najviše su u stvari banana osjeća. Da, da, da. Predivno. Može treba da bude naziv banana loko ako... Može i koko loko i banana loko. Može i koko loko, sve. Evo ga. I oni su isto poželjni, može se zalede isto. Isto, ja? Ja to često praktikujem. I super su, na primjer, u skafu ujutru ili tako neka kombinacija. Ko nema vremena, na primjer, da jede posle treninga, ako ne ide žuri, super su posle treninga, jer su puni proteina. I kao zdrava užina može da bude. Da, da, odlični su. Za decu, fantastično da donesu. Ako hoćete, mislim, ako hoćete, na primjer, malo da im ubacite nešto slatko, a da bude kao zdravo, ovo je super opcija. Brzo, čak mogu opravi oni sa vam. Mislim, to je zaista... Kako da ne. Nestavni. E sad, ja uglavnom stavim preko seminke suncokreta. Onako čisto malo dekoracije radi. I malo hrcka onako posle. Da, da. I dobiju taj malo miris kao ulja, pošto suncokret je onako skoro zanimljiv. Možete naravno neko rašaste plodove seckane preko... Lešnik baden. Naprimjer, da, da. Ovo je neka osnovna. Eto. Odlično. I to u rerno nekih 10-12 stepeni. Zavisi kako vam je rerna. Eto, prosto. 10-12 minuta, a stepeni? 180 stepeni. Ok. Evo. Tih tvojih gotovih. Da, on su joj gotovi. Ovdje uglavnom ispade od ovoga nekih 15 komada, eto, što je sasvim, eto, prosto dovoljno. Ušto lepo izgledaju, a i mirišu. I kada odstoje jedan dan, budu još lepši. Znači, ova čokolada, čokolada prosto, ovaj... Mislim, kod mene to uvek ostane jedan dan, preživi. Kod mene se to ne pojede, tako da... Kod mene se pojede. Pa verujem, verujem da se kod svih pojede, ali kod mene to preživi, tako da, eto. Ti si... Ma, vidim ja ovdje neke drugare slatke. Dođite da probate vi. Hajte. No, kako ste se vi stvorili tamo? Nisam vas vidjela do sada. Gde ste vi bili? Oni su nepoverljivi za moje kolače. Nešto gledaju pošto su zdravi, vjerojatno im je. Mislim da ovo što su čokoladni da je dovoljno da privuče. Jeli, sad sam vas tek vidjela tamo iza. Ko ste vi? Iva. A ti? Aleksa. Otkud vi ovde? Ko si doveo? Mama. Mama? Pa ste došli da vidite što mi ovde radimo, jeli? Da. I baš ste naišli kad su kolačići u pitanju? Da. Pa hoćete da probate onda? Da. Ajde. Izvolite, imate čas prvi da probate. Ajde, miličine kolačiće, da kažete jesu li lepi. Kako su mekani. Su lepi? Da. Može?
Da. Dobro, da, da, malo ću se postidjeli. Milice, ja ću ti kažem jednu veliko da. E, baš mi je drago da ti dopada. I pošto znam da si oko sad okusac baš, ako se tebi sviđa, znači prošao recept skroz. Pogotovo što je slatko. Da, da, da. Ovo ima detetu da pravim sigurno. Eto, odlično užinu. Ja predlažem da ti poslušiš i sve ostale. Naravno. A vidim da si donela još nešto za naše goste. Da, donela sam ovde. Ovo su sa mog bloga isto jedan recept. U pitanju su kuglice Rocky. To je neka varijanta energetskih kuglica, isto ko trenira, a naravno i drugi. Mogu da ih jede i prave. Kuglice u razne kombinacije. Možete pogledati, naravno. Možete pogledati. Da, slatki su. Slatki su i slatki su malice. Čekaj, sada, dala si mi previše ovde obaveza. Da, da. Slične su, slična neka kombinacija, možda i kao ovo, ali ima malo taj neki miris u ruma i aromu. U ruma? Da, da, da. Volim rum. Imam ideju, drugari. Možete vi da poslužite sve u publici s ovim kolačićima. Svoje ostavite ovde, pa ćete posle da ih uzmete, može. A poslužite tamo sve njih, može. Ti iz ove čaše, ti iz ove. E, tako. Izvolite. Bravo. Izvolite.